Молитвом и светошћу можете да помогнете и деци у школи. Оно што важи за родитеље може се применити и на учитеља. Молитвом и светошћу можете да помогнете и деци у школи. Њих може да осени благодат Божја и да буду добри. Не покушавајте да рђаве прилике поправите људским методама. Тим путем не долази се до доброг резултата. Само молитвом ћете постићи резултат. Призивајте Божанску благодат на све. Нека Божанска благодат уђе у дечје душе и нека их измени. То значи бити хришћани. Ви, просветари, тајно, неприметно и за вас саме преносите на децу немир и лоше утичете на њих. Где има вере, одатле бежи немир. Шта оно кажемо? И сав живот свој Христу Богу предајмо. Са расуђивањем узвратите деци на њихову љубав. На тај начин, ако вас деца заволе, ви ћете моћи да их приведете Христу. Ви ћете средство у томе. Ваша љубав нека буде истинска љубав. Немојте да волите децу на људски начин, онако како обично чине родитељи. Тиме им не помажете. Љубав у молитви, љубав у Христу, то је оно што стварно помаже. Молите се Богу за свако дете које видите пред собом, па ће Бог ниспослати своју благодат и сјединиће га са собом. Пре него што уђете у разред, а нарочито пре него што уђете у тешка оделења, молите се у себи молитвом: Господе Исусе Христе, помилуј ме. Улазећи пак, загрлите својим погледом сву децу. Молите се у себи, па тек после тога почните да предајете, улажући у то свега себе. Приносећи тако себе у Христу, радовачете се. Тако ћете ићи ка светости и ви и деца. Живећете у љубави Христовој и у цркви, јер ћете бити вајани у свом раду. Ако неки ученик створи било какав проблем, упутите најпре својој деци једну уопштену примедбу, говорећи овако: Децо, овде смо на час. Дошли смо ради озбиљног посла. Ја сам са вама да вам помогнем. Ви се замарате како бисте успели у животу, а ја, који вас веома волим, исто тако се трудим. Стога молим вас, будите мирни да бисмо са успехом постигли свој заједнички циљ. Притом, не гледајте у правцу онога који се неприлично понео. Ако ли настави, обратите се непосредно њему, али не љутито, него озбиљно и стабилно. Пазите да будете авторитет у разреду. Ако бисте могли да утичете и на ђачке душе, нису деца крива што су тешка, зато су криви одрасли. Не говорите деци много о Христу, о Богу, него се молите Богу за децу. Речи одзвањају у ушима, а молитва продире у срце. Чујте једну тајну. Улазећи првога дана у разред, немојте држати предавање. Лепо разговарајте са децом. Изговарајте разговетно сваку реч, једну по једну. Према деци се односите са љубављу. У почетку немојте уопште говорити ни о Богу, ни о души. О томе ћете им говорити другом приликом. Касније.
Onoga dana, međutim, kad im budete govorili o Bogu, prethodno ćete se dobro pripremiti, pa ćete im reći. Postoji jedna tema u vezi sa kojom mnogi imaju sumnju. Ta tema je Bog. Kakvo je vaše mišljenje, deco? Potom neka usledi diskusija. Drugog dana pređite na temu o duši. Pitajte ih. Postoji li duša? Potom im govorite o zlu sa filozofskog stanovišta. Recite im da u svakome od nas postoje dva ja. Jedno dobro i jedno rđavo ja. Mi treba da negujemo ono dobro. Ono želi napredak, dobrotu, ljubav. To treba da probudimo u sebi kako bismo postali ljudi ispravni u društvu. Setite se reči, dušo moja, ustani što spavaš. Nemojte im, međutim, to sve reći na ovaj način, nego drugim rečima, otprilike ovako. Deco, budite oštroumni po pitanju obrazovanja, dobra i ljubavi. Samo ljubav čini da sve bude lepo, da naš život bude ispunjen i da ima smisla. Rđavo ja u nama teži ka lenjstvovanju i ravnodušnosti. Ali to život čini bezukusnim. Čini da on nema ni smisla, niti kakve lepote. No, za sve ovo potrebna je priprema. Ljubav iziskuje žrtvu, a često zahteva i da se žrtvuje mnogo vremena. Najveću pažnju poklanjajte svom sopstvenom obrazovanju i sazrevanju da biste bili spremni da pružite deci pravo znanje. Budite spremni i sve što im govorite, govorite sa ljubavlju. A pre svega sa radošću. Pokazujte im svu svoju ljubav, pri čemu treba da znate šta hoćete i šta govorite. Uz to je potrebna i veština ponašanja prema deci. U vezi s tim, čuo sam u svoje vreme nešto zanimljivo i duhovito. Pazite, dakle. Neki učitelj, inače zadovoljan svojim đacima, patio je zbog nestašluka jednog učenika i hteo je da ga izbaci iz škole. U međuvremenu je stigao novi učitelj i preuzeo taj razred. O konkretnom nemirnom učeniku dobio je na vreme odgovarajuća obaveštenja. Novi učitelj, saznavši između ostalog da taj đak strasno voli vožnju biciklom, čim je sutradan ušao u razred, rekao je: "Deco, imam jednu muku. Stanujem daleko, a kada dugo hodam, bole me noge. Hteo bih da koristim bicikl, ali ne umem da ga vozim. Ima li nekoga među vama ko može da me nauči?" Odmah skoči nestašni đak: "Ja ću te naučiti." "Znaš?" "Jest, znam." Od tada su postali vrlo dobri prijatelji. Čak se stari učitelj ražalostio gledajući to. Osetio je da sam nije bio sposoban da se nametne učeniku kao autoritet. Često u školi među đacima susrećemo siročad. Težak je život siročada. Ko je lišen roditelja, i to u ranom detinjstvu, nesrećan je u životu. Ali ako stekne Hrista i presvetu Bogorodicu kao svoje duhovne roditelje, postaće svet. Prema siročadi treba da se odnosite sa ljubavlju i razumevanjem, a prvenstveno treba da ih povezujete sa Hristom i sa crkvom.